Ja mislim, Ljubavi, da je Dubaj pravi izbor. Bila je Monika s posla, kaže da su tamo sve žene prekrivenog lica. Da, i? A ne bi se osjećala opušteno tamo. Dominikanska republika, šta misliš tamo? Podvođenje dece i maloletna prostitucija. Stvarno nemaš nikakav odnos prema tamo. Stvarno nisam o tome razmišljao, majke. Brate, mala? Kriminal i nasilje na ženama. Tunis. Terorizam. Kolumbija. Droga. Honduras. Malarija. Ja ne znam stvarno šta ti hoćeš. Meni je ostala samo Panama. U Panamu, dida. Da mi pada kiša svaki dan u Panamu. Pa gde hoćeš da te vodim onda? U Severnu Koreju, bre. Brojimo tenkove. Šta radi? Ajde, daj što. Nemaš više ništa? Nemam, sunce. Ostalo samo buljarice ostale.